sasvim u pola sata 45 minuta zakašnjenja. Jer kažemo, neće baš na vreme. Ali ovog puta, dakle, budite tačni i 20. i 21. i sve najbolje. Puno sreće. Hvala. Sada ćemo još ove 2 minuta lepu Brenu, a imamo da i ovdje vidimo dokle stiku. Da. Hvala još jednom. Da. Hvala još jednom.